Kada je moja naredna gošća u pitanju, znam da ću se uvek lepo provesti i da ću uživati u nekim lepim notama i da ćemo se lepo isćaskati nas dve ovog puta. Rekla mi je da, nažalost, od marta meseca imala samo tri nastupa, ne samo ona, nego većina koji su iz upravo te branše. Mi ćemo danas ovde svirati, odnosno ona će svirati i pevati, ja ću uživati i nadam se da ćete i vi, zato što je sa mnom u studiju Biljana Obradović Biksi. Biksi, zdravo i dobrodošla. Zdravo, bolje te našla i pozdrav svim gledaocima Grand Magazine. Evo je jedna prilika da sviraš i da pevaš i da se podsjetimo onih lepih pređašnjih vremena. Kako ne? Pa u suštini ja uvek sviram i pevam. Mislim, samo za koga? Tako je, samo je pitanje kome. Koliki je auditorijum? Tako da, evo danas je malo širi. Malo širi, da. Čekaj, stvarno, samo tri nastupa od marta meseca. Pa da, ali šta sad da se žalim? Mislim, kako meni, tako i, kako svima, tako i meni. Mm-hmm. Nema šta. Takva je situacija, moramo da se prilagođavamo i moramo... Eto, da možda porazmislimo o nekim stvarima o kojima ranije nismo razmišljali. Znači, kao na primjer? Pa došlo je vreme da podučemo crtu, da vidimo prvo trebalo je na vreme da razmišljamo da neki novac ostavimo sa strane za neke crne dane, jer ti crne dane nikad se ne zna kad će da dođu. Znači, to je prva stvar. Druga stvar, da povedemo možda malo više računa o svom zdravlju, jer vidimo da zdravlje nema cenu. Da cenimo te neke porodične vrednosti koje su donekle možda kod nekih, neko svih, bile zapostavljene. Tako da, eto, puno ima stvari na kojima mi imamo sad posla da radimo. Samo je pitanje da li imamo volje i snage za to. Mm-hmm. Na čemu si ti najviše radila svih ovih meseci? Ja sam puno pesama iskomponovala za ovaj doba ove korone od marta meseca, tako da kažem, Bogu hvala samo na inspiraciji i dobrom zdravlju koje me, evo, udrućemo, poslužilo. Tako da počela sam da pišem pesme, naravno, i za narodnjake, i za zabavnjake, i muške, i ženske. Tako da izrodilo se dosta, dosta dobrih pesama i eto, poslala sam nekoliko njih i na ovaj Sabor narodne muzike koji RTS organizuje i mogu da ti se pohvalim da su mi dve kompozicije prošle. Odlično. Da, tako da jednu će izvoditi Zorana Simeunović, a jednu numeru će pevati Renato Henci. Eto. Mm-hmm. Navijamo za najbolju kompoziciju, pa neka najbolja pobedi. Jel za sebe? Da li si nešto za sebe radila? Za sebe uvek radim i nešto pripremam novo. Znaš da je nedavno izašao Piano for Relax drugi deo, taj Kako Meditation. Kako ne pričali smo? Tako i pričali smo o tome, a u suštini pripremam sada se za zimski period pripremam da radim i treći deo tog albuma koji će biti romantik. Mm-hmm. Za sve zaljubljene duše i za ljude koji su eto hedonisti koji vole da uživaju u nekoj lepoj atmosferi, u dobrom društvu i dobroj muzici. A kako si zadovoljna sa prethodnim projektima? Pa ja sam uvek zadovoljna i mislim da čovjek treba da bude skroman i zadovoljan, ali da uvek teži višem. Znači, ne ono kao skroman pa dosta mi je to, nego skroman, zadovoljan, svestan okruženja, ali da teži uvek da bude još bolji. I ja se trudim da svaki projekat, svaku stvar koju radim danas, da sutra budem barem za nijansu bolja nego danas. Mm-hmm, da, to bi bilo odlično kad bi svaki dan makar negde malo sebe pospešili, gde bi nam bio kraj. Pa jeste, eto vremena, mislim, dobro, mnogi ljudi rade, pa nemaju vremena čak ni ova korona, kako je ljudi rade i pod maskama i u groznim uslovima i tako dalje, ali dosta ljudi, eto, iz moje branše ima vremena, pa ja ga koristim zaista onako racionalno. Vežbam, telesne vežbe radim, sviram, pevam, čitam. Tako da, eto, ljudi, čitajte lepe knjige toliko sada. Pošto sajam je takav kakav je ove godine, sajam knjiga, pa eto, čitajte lepe knjige, toliko je novih izdanja. I slušajte lepu muziku. Ja se nadam da ćemo mi sad uživati u nekoj lepoj numeri. Pa ovog puta sam rešila da te upoznam sa opusom Biljane Obradović, koji nismo ranije izvodili. Aha, ajde, može. Evo, recimo, iz nekog mog ranog perioda, jedna numera. Svaka nit izgubila se, ljubav senka sad postala je, sve što lepo imali smo, preko noći se pretvorilo u bol. Ništa čudno, sve je za ljude, kako mora, neka i bude. Telo uz telo kao mač u kamenu, na
naša ljubav je zalutala. Više nema ni nade, u meni ubio si baš sve. Više nema ni suza, od drugih osmehe kradem. Do mog srca trošio si sve. Više nema ni želja, više nema ni nade, u meni ubio si baš sve. Više nema ni suza, od drugih osmehe kradem. Do mog srca trošio si sve. Mostove. Kakav tekst. Hvala. Ovo za neke nesrećne ljubavi. Da, pesma se zove Zalutali u vremenu. Mm-hmm. Da ne kažemo vremenu i prostoru. To nije autobiografska tvoja? Nije, nije. To je pesma sa mog prvog albuma koji sam izdala davne 2008. godine. 12 godina je već prošlo. Je li ti lete godine? Kakav pa kako utisak imaš? Pa uvek se setim one rečenice koju mi je mama rekla još dok sam bila devojčica. Kao 20. ona kao se vuku, do 30. onda 30. idu malo brže, a već od 40. lete jedno za drugom i ne znaš kad su već prošle. Tako da se uvek setim toga i nekako... Doduše, deprimirajuće deluje, ali trudim se da kao makar iskoristim to vreme koje nam je preostalo, jel? Mm-hmm. Koje imamo na pravi način. To da dam neki svoj pečat i da prosto nekog traga ostavim dok sam tu. Jel si od malena znala čime ćeš se baviti? Jesam. Nikad nije bilo polemike i nikad nije bilo dvoumljenja. U mom slučaju muzika je uvek bila moje opredeljenje. Još od pete godine života ja sam znala da ću se baviti muzikom. I jedino mi je bilo onako stresno taj prijemni ispit za srednju školu, jer sam išla u neku privatnu, pa nije bila ta državna, onda sam morala i diferencijalni plus. I onda sam rekla, joj, šta ću ako ne upišem srednju? Posle je bilo isto, šta ću ako ne upišem akademiju? Ništa, rekao, čekat ću, pauzirat ću jednu godinu. Tako da nikad nije bilo, sad imam alternativu neku. A dobro, znaš šta, vrlo je u životu poznato koliko strah me danas parališe. Da, strah. I koliko je zapravo to jako, jako loša stvar. Koliko često se ti susretneš upravo sa nekim strahovima? Evo i sad u ovoj situaciji ne može niko da kaže da makar malo nije uplašen. Svi imamo neke strahove, ali... Eto, ja recimo meditacijom i jogom trudim se da se dovedem u neki balans koliko je to moguće. Svi mi imamo stresne živote, pa na kraju samo ko je učesnik u saobraćaju, pa vidite kako je ludilo, svi su nervozni. Ali nekako trudim se da prevazilazim te strahove raznoraznim metodama, tehnikama disanja, razmišljanjem o nekim lepšim vremenima. I uvek mislim pozitivno. To je ono, u stvari, to je u stvari glavni lek. Čini mi se da svi razmišljamo da će biti dobro, da će biti pozitivno i bukvalno kao afirmacije da to sebi ponavljamo, možemo čak i naglas, nije sramota. Mm-hmm. I nekako prizivamo to dobro i to dobro će nam i doći. Ali naravno ne da sedimo kod kuće, nego da se trudimo, da dajemo sve od sebe i da se nadamo najboljem. Sad ostalo je u Božjim rukama. Da. Hajmo još jednu numeru u to ime. Evo, recimo, pesma se zove Ceo svet si ti. Jedna lepa latino, znam da ti voliš. To je srećna ljubavna priča, je li? Da. Evo, samo malo da odvojiš gitaru od bubica. Kolega zamolio. Hvala. Sad u redu, kolega. Hvala. Hvala. Koliko treba da se čaša prelije, koliko treba da se ljubav razlije, koliko treba da se plati, da se bar trenutak vrati, da me makar tvoja senka dodirne. Da se bar trenutak vrati, srce ne može da shvati, da više nisi deo moje sudbine. Dovoljna je reč i dve, da bi duša rekla sve, da si ceo svet moj, samo ti. Napred nema, nazad ne može, a moje srce pokaže kako da te duša sadrži. Let my soul be born again.
bih voljela za kraj? Neku numeru sa kojom ćeš da iskočiš iz svojih okvira? Nešto drugačije, nešto što se ne očekuje od tebe. Da li neki, možda baš pravi narodnjak ili tako nešto? Evo imam nešto za tebe. Može. Samo stara violina moju tugu zna. Premalo je riječi sada za uzdaha dva. Lakše uspomene briše. O, svaka čast. Bojemska pesma koju sam napisala za Duška Trifovića. Nekako, baš je prava onako kafanska. Mislim da ću se sa njim družiti sljedeće. Eto, vidiš, pozdravit ćeš ga. Da si predvidjela sljedeću nedelju. Da. Da te pitam uopšte za neke planove za naredni period ili... Pitaj me. Šta se dešava, Pixi, ili imaš neke planove? Imam, ne znam da li sam pominjala ranije, uradila sam jednu numeru sa Dečijim kulturnim centrom. U pitanju je pesma za apel svim vozačima u saobraćaju koja se zove Usporite. I pevam je zajedno sa decom kulturnog centra. I nadam se da ćemo uspeti, uprkos ovim teškim okolnostima, da snimimo i spot za nju i da će eto uticati, makar onako, kako da kažem, stvarno kao molba i apel, svima koji voze da povedu računa da imamo i malu decu i stare ljude koji ne mogu brzo da prelaze pešački i prosto da budemo malo tolerantniji nego što jesmo. Kažem, Sabor je od 2. novembra će biti emitovan. Pa ćemo vidjeti koja kompozicija će se najbolje pokazati. Tako je, vidjet ćemo dokle ćemo, šta ćemo. Za sebe pripremam nekoliko lepih numera i bit će tu još nekih lepih saradnje sa Nemanjom Nikolićem, ja se nadam, i Aleksom Perovićem, Bože zdravlja, tako da, eto, imat ćemo priliku da slušamo neke od mojih pesama gde ja isključivo nisam izvođač. Samo pozitivno. Neka bude to zaključak ovog razgovora. Mnogo ti hvala što si bila danas kod mene. Hvala tebi na pozivu. I što smo se onako malo ispričale. I što si mi pevala i svirala i našim gledalcima. Naravno, uvek si dobrodošla, znaš, kod mene u emisiji i na Grand televiziji. Hvala, ostanite bezbedni, zdravi i pozitivni. Da, hvala, Bixi.